Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Šta je novo u Novom Sadu? Večeras ćemo govoriti o tome. Ono što je zaista novo i što jeste najaktuelnije je činjenica da je grad Novi Sad dobio novog gradonačelnika nakon 10 godina. Gospodin Vučević, Miloš Vučević, je otišao u Beograd. Sada je ministar, a Novi Sad je dobio novog gradonačelnika, gospodina Milana Đurića. Pošto smo mi imali jako dobru saradnju sa gospodinom Vučevićem, ja se nadam da će ta saradnja biti i nastavljena i da ćemo mi uskoro biti u prilici da ovde, u televiziji Kanal 9 i ovoj emisiji, ugostimo i novog gradonačelnika. Međutim, večeras ćemo o tim novim stvarima u Novom Sadu govoriti iz perspektive opozicije i sa nama je predsednik gradskog odbora Nove demokratske stranke Srbije i šef odborničke grupe ove stranke u Novom Sadu, gospodin Bojan Radojević. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Radojeviću. Dobroveče. Dakle, imamo novog gradonačelnika, međutim, vaša stranka nije glasala za gospodina Đurića. Zbog čega? Pa to se desilo tako na prethodnoj sednici Skupštine grada, zbog toga što je Miloš Vučević otišao na tu novu funkciju. On je morao da podnese ostavku, jer po zakonu ne može da obavlja obe funkcije zbog sukoba interesa. I bilo je sasvim logično da će doći do izbora novog gradonačelnika. I bila je zakazana prva sednica po hitnom postupku u ovom mandatu i na njoj se birao novi gradonačelnik, zamenik gradonačelnika, gradsko veće i što se tiče gradskog veća, tu nije bilo nikakvih suštinskih promena, u stvari nije bilo nikakvih promena. Potpuno je zadržan stari sastav gradskog veća, a novi ljudi su, dakako, bivši zamenik gradonačelnika je postao gradonačelnik, a mladi gospodin Crnobarac je postao novi zamenik gradonačelnika. Tako da to su nove funkcije i o tome se diskutovalo na toj sednici Skupštine grada. E sad, ja sam to govorio na konferenciji za novinare, pitali su me ko će biti, šta ja mislim, novi gradonačelnik, pošto do poslednjeg momenta se to krilo, nije se izlazilo direktno u javnost, iako je gospodin Đurić sve vreme bio zamenik, on je tehnički funkcionisao, bio je sve vreme prisutan u svim delatnostima grada. Ja sam na pitanje ko će biti novi gradonačelnik vrlo jasno odgovorio da očekujem da će gospodin Đurić biti na tom mestu, ali da je za mene misterija ko će biti zamenik gradonačelnika, jer jednostavno to su funkcije koje se biraju od odbornika, znači iz reda odbornika, i onda jednostavno na toj listi većine nije jedne značajne ličnosti koja je mogla da figurira kao neprikosnoveni zamenik gradonačelnika. Tako da to nas je iznenadilo u samom kraju, odnosno na samoj sednici, tako da do tog momenta se nije znalo ko će biti zamenik gradonačelnika. Što se tiče gradonačelnika, mi smo imali već neka tehnička iskustva sa njim. U tom smislu ja sam se pohvalno izrazio o njemu i na samoj sednici. U smislu da je čovjek komunikativan, da uvažava i naravno svoje odbornike iz vlasti, ali i nas iz opozicije u nekom tehničkom smislu da postoji normalna komunikacija i da to je jedan naš novosadski nivo kako treba da se obnašamo jedni prema drugima. Tako da u tom smislu ja nisam imao nikakve zamerke jer očekujemo da se gospodin Đurić tek pokaže na tom mestu i da jednostavno vidimo kako će stvari funkcionisati, pa naravno ako ne bude bilo sve onako kako mi želimo i kako bi trebalo, naravno da ćemo ga kritikovati, ali u ovom samom početku on kao neko ko je nama svima poznat iz grada, kao neko ko ima neku pristojnu biografiju, poznajemo ga, dobra komunikacija, očekujemo da će se nešto promeniti na bolje. Nažalost, što se tiče samog gradskog veća, ono ne predviđa nikakve suštinske promene. Čekajte, zato niste glasali za
Znate, glasa se u paketu za gradonačelnika, zamjena i već. Ali vaš ovaj razlog da ne glasate za gospodina Đurića je zato što se članovi veća nisu. Svi članovi veća su ostali stari, mi ih nismo podržali prošli put, mi imamo opozicionu ulogu, mi se po definiciji funkcionisanja opozicije ne slažemo sa kadrovskim rešenjima koja predlaže vlast. Samim tim, nismo mogli da izdvojimo neka rešenja koje su relativno pozitivno, pa da im možemo dati šansu. Ali ovde od celokupnog gradskog veća nema nikakvih novih lica. Mi njima nismo mogli da damo šansu, jer mi njih već znamo i ima čak nekih ekstremnih primjera koje smo mi navodili. Ja sam u diskusiji tamo na Skupštini pričao. Naprimjer, gospodin Aleksandar Kravić. Ja sam njega posebno apostrofirao kao člana gradskog veća i rekao sam čak jednu sintagmu da nema smotre zimske službe, ne bi znali ni da Aleksandar Kravić postoji. I onda se desilo danas da je izašlo po medijima smotra zimske službe i Aleksandar Kravić se pojavio. On inače ne dolazi na sednice Skupštine grada, ne bavi se svojim poslom, a mi smatramo iz Nove demokratske stranke Srbije da je pitanje saobraćaja u gradu veoma važno i da je saobraćaj u lošem stanju. I evo, pune su slike portala o gužvama na ulazu u grad. Imamo kolaps iz Kaća prema gradu juče. Na Detelinari je kolaps. Gradsko javno saobraćajno preduzeće ne funkcioniše. Zbog nedostatka parkinga moraju da se uvode novi sistemi i nove promene. Znači, jednostavno, saobraćaj u gradu ne funkcioniše, a Aleksandar Kravić, koji je kadar Lige socijaldemokrata Vojvodine, se ne bavi svojim poslom. Tako da je on bio apostrofiran u mojoj diskusiji na samoj sednici, a ostatak gradskog veća je onaj stari koji nosi kontinuitet prethodne politike. Tako da mi ukupno, kažem, i zbog načelnog stava opozicije koje imamo, a i zbog ovih konkretnih slučajeva, nismo mogli da podržimo tu ukupnu odluku, jer se glasa za ili protiv celog tima. Rekli ste malo pre značajnih, nema značajnih ljudi. Šta to znači nema značajnih, nema prepoznatljivih? Da li bi trebalo mi, koliko je i novi gradonačelnik prepoznatljiv Novosađanima? Pa sad to ne bih da ulazim u te detalje, ali jednostavno kad vi pogledate te biografije i pogledate te ljude, tu jednostavno nema ljudi koji su široko poznati javnosti, koji su imali neki uspeh profesionalni ili politički, da bi mogli da olako preuzmu neke funkcije i da građani kažu da, to je normalno, to je u redu. Nego svaki put to bude neko novo lice koje se dokazuje. Mislim da nema potrebe za tim. Novi Sad je dovoljno veliki grad i univerzitetski centar. Ovde ima dovoljno kvalitetnih i stručnih ljudi da bi mogli da preuzmu određene kvalitetne funkcije u gradu i da ih obavljaju na dobar način. Dobro, da li je bilo takvih ljudi u Srpskoj naprednoj stranci, pošto ipak nekako se pretpostavlja da je trebalo da bude iz... Ja na toj listi odbornika nisam vidio. Niste videli nikoga. Nikom značajno koga. Da. Ali, evo da ukratko koliko možemo zbog trajanja emisije da kažemo da se osvrnemo na ovih proteklih 10 godina. Kako vi ocenjujete rad bivšeg gradonačelnika? Šta je to dobro što je urađeno u Novom Sadu, ako je bilo takvih stvari, i šta je to što vi kao opozicija kritikujete ili ste kritikovali? Pa jedno je sigurno. Znači, za prethodnih 10 godina postojala je određena politička stabilnost, pošto vlast, odnosno vladajuća većina, je imala neprikosnovenu većinu. Tako da, jednostavno, s te strane gledano, postoje ambijent stabilne političke većine. I sa druge strane, zbog opšte situacije, zbog toga što su Novosađani revnosni u plaćanju svojih obaveza prema državi i prema gradu, postojala je jedna stabilnost gradskog budžeta. On je duže vremena bio stalno u suficitu, jer je to pokazivalo po nama nedostatak menadžerskog kapaciteta i hrabrosti da se uđe u trošenje tog novca. Ali tokom vremena, zbog raznih poteškoća, počev od pandemije pa do sad ove inflacije, rata i svega što se dešava, taj suficit se istopio. Ali sve vreme postoji takođe jedna
relativno stabilna finansijska situacija u gradu. E sad, to su, možemo načelno da kažemo, pozitivne stvari, odnosno postoje pozitivan ambijent. Ono što mi iz Nove demokratske stranke Srbije stalno prigovaramo jeste da je propuštena prilika da se tih 10 godina napravi neki, mi to volimo da kažemo, mega projekat za grad Novi Sad. Jer grad Novi Sad ima velike probleme koje mora i može da reši iz sopstvenih sredstava. Ali jednostavno nije postojala hrabrost i menadžerski kapacitet da se uhvati u koštac sa tim problemima. Mi najčešće navodimo kao glavni problem pitanje saobraćaja. Mi smo smatrali da, i tako je predlagala studija smart saobraćaja koju je napravio Fakultet tehničkih nauka, da se u grad uvedu elementi šinskog saobraćaja. Kako bi se veliki broj putnika koji mora da se transportuje sa jednog dela grada na drugi kraj tog istog grada, mogao na brz, efikasan i ekološki način prebaciti. Znači, jedino javni gradski saobraćaj, naročito šinski, je u stanju da prebaci toliku količinu putnika. I to je svuda u gradovima ove veličine u Evropi, od pola miliona otprilike, da je tramvaj ili neka laka gradska železnica nešto što je u stanju da prebaci toliku količinu putnika. A Novi Sad je to imao? Novi Sad je to imao davno, ali sada smo ponovo došli do situacije da imamo ogromne gužve, da nam je saobraćaj veliki problem. Studija je to pokazala i mi smo smatrali da tih 10 godina stabilnosti moralo da se iskoristi da se pokrene taj projekat. Naša cela zemlja je krenula u projekat izrade železnice, brze železnice. Svi smo svedoci, išli smo za Beograd, to sjajno izgleda i to sjajno funkcioniše. Beograd bar načelno ide prema metrou. Postoji jedan deo, Prokop, Vuk, Novi Beovoz, ali u svakom slučaju postoje elementi šinskog saobraćaja. Što se Novog Sada tiče, mi još uvek onako robujemo sredini 20. veka, kada se smatra da su autobusi dovoljni. Šta je problem? Ogromna motorizacija, veliki broj automobila i na periferiji i u centru, mnogo stanovnika koji imaju automobile, sve više i više ima automobila po glavi stanovnika, oni se prebacuju sa jednog kraja grada u centar ili obrnuto, u centru se grade novi parkinzi, evo sad smo svedoci da se grade nove garaže, povećavaju se kapaciteti sa jedne i sa druge strane, ali ulice ostaju iste. Tako da se stvaraju ogromne gužve i ljudi se ne demotivišu da koriste automobile, nego nasuprot, motivišu se da koriste automobil i mi smo stvarno svedoci da su gužve u Novom Sadu postale kao gužve u Beogradu. I to jedino može tako da se reši da se javni gradski saobraćaj sredi, da ljudi za dnevne migracije koriste autobus ili tramvaj, a da za, ne znam, neke potrebe koje su drugačije, putovanja veća, za odlazak u državni centar koriste automobile. Znači, za dnevne migracije, za odlazak na posao ili u školu, na fakultet, isključivo treba se koristi javni gradski saobraćaj. Mi smatramo da je to propušteno da se uradi za tih 10 godina. Da li je most bio, izvinite što vas prekidam, da li je ovaj most ipak bio dobro? Samo još dve stvari, ja kažem, neću dugo. Znači, nije završen, nije ni počet da se gradi prečistač otpadnih voda, to je isto mega projekat po nama, i pitanje regionalne deponije nije završeno. Ok, ona je u nekom statusu, ima svoju priču, svoj tok, ali jednostavno ništa od tih mega projekata nije završeno. Šta ste me pitali za... Da li je most prioritet bio... Što se mosta tiče... U kom smislu će taj most rešiti problem o kojem vi govorite? Znači, mostovi su odlična stvar. Oni su i u metafizičkom i u praktičnom saobraćajnom smislu potrebni. Ali ovde se radi o mostovima koji su pravljeni iz nekih drugih sredstava, ne iz budžeta grada Novog Sada. Sad ja to hvalim, s jedne strane to je veština gradske vlasti, ali mi nismo iskoristili naš potencijal da uradimo ono što je potrebno za grad. Naprimjer, ovaj novi Žeželjev most, on je obnovljen iz evropskog kredita, korišćena je, ne znam, pomoć Evropske unije i tako dalje, i on je građen koliko 12 godina i na kraju je i završen.
savršen. I stvarno, dobro je što on postoji, da. Ali nije trebalo ni da bude srušen po nama. Dobro, ali da. Sad, eto, da. On je rešen iz takvih nekih izvora. Što se tiče ovog mosta koji se sada pravi na Ribarskom ostrvu, odnosno on se gradi iz sredstava koje nisu iz lokalnog budžeta, znači iz republičkog budžeta, odnosno iz kredita, učestvuje kineska kompanija i sve ostalo. I sad, to je opet nešto što neko drugi radi. Dobro je da se to radi za građane Novog Sada, ali mi nismo iskoristili naš potencijal da uradimo ono što smo mogli. Brzo, efikasno i da građani Novog Sada odmah toga imaju koristi. Jedini koji je ušao, mi smo naravno glasali za taj most, je ovaj pešačko-biciklistički koji treba da spoji tvrđavu sa Kejom. Znači, dobro je i taj most da postoji, ali to je ipak znatno manje skup most od ovih ostalih i on će se raditi jednog dana, nadamo se, iz budžeta, mada za sad još uvijek ništa nije krenulo po tom pitanju. Da, ali u jednom momentu ste spomenuli i parkiranje, odnosno nova parking mesta u gradu. Ja tu moram malo da, kao neko ko živi u ovom gradu, pohvalim sve ono što se ovog leta radilo. Jeste da je to malo duže trajalo i da je možda pravilo problema našim sugrađanima koji žive u tim ulicama gde su se pravila nova parking mesta, ali mislim da je za sada bar tako izgleda, stiče se utisak u tim ulicama gde je uvedena naplata parkiranja, da je olakšano parkiranje i da mi sada možemo da pronađemo to parking mesto i u toku dana i u toku noći. Sigurno da je bolja situacija. To je, evo, za pohvalu. Sad, šta sam ja pričao na Skupštini? Parkiranje zajedno sa javnim gradskim saobraćajem, sa uređenjem garaža, sa uređenjem ulica, sa urbanizmom koji predviđa određenu količinu parking mesta, sa određenom spratnošću, sa određenom gustinom stanovanja, sve zajedno čini jedan kompleksan problem koji utiče na funkcionisanje saobraćaja u gradu. I sad ne možemo mi da posmatramo samo jedan, nego sve te probleme zajedno i onda da uticajem na sve te probleme dođemo do kvalitetnog stanja u gradu. E sad, to je ono što mi spočitavamo članu Gradskog veća za saobraćaj. On je osoba koja treba sve te elemente da objedinjuje. Dobro, na jednom mestu imamo pozitivnu stvar. Pa on je zadužen za saobraćaj u gradu i on treba sva ta preduzeća i sve te delatnosti da objedinjuje na jednom mestu kroz upravu i kroz svoje delovanje. Pohvalno je to što vi kažete za parking servis. Mi smo čak i podržali promenu odluke o parkiranju na prethodnoj skupštini, jer smatramo da kroz parkiranje može da se vrši fino podešavanje saobraćaja u gradu. Ja sam naveo na skupštini jedan ekstreman primer, a to je, na primer, Amsterdam, gde se smanji broj parking mesta i samim tim nema više gužve, jer ljudi nemaju gde da parkiraju. Kad nema parking mesta, nema automobila i nema gužve. Znači, parkiranje je nešto čime može da se reguliše saobraćaj u gradovima. Tako da smo mi podržali kao deo integralnog sistema saobraćaja u gradu to fino podešavanje koje bi trebalo, eto, vi ste spomenuli, da olakša građanima funkcionisanje na određenim mestima. Ali i dalje smatramo da tih velikih problema ima i da sa njima trebalo da se uhvati u koštac i kao jednog od krivaca smatramo da je taj deo gradskog veća jedan od glavnih. I toga niste glasali za izbor ovaj novog veća i novog gradonačelnika. Ali već kad smo spomenuli ovaj most koji, evo, predstavlja neki problem za deo građana u Novom Sadu, kakav je stav vaše stranke i po pitanju izgradnje mosta i ovih protesta koji još uvek traju? Pa rekao sam vam, znači, mi nemamo ništa protiv izgradnje mosta. Mislim da se malo u javnosti vrši zamena teza, da se optužuju ljudi koji protestuju tamo da su protiv mosta. Oni imaju neke svoje zahteve i imaju, mislim, svako u demokratskoj državi ima pravo, ako se nenasilno bavi nekim protestovanjem, da se time bavi.
Ja mislim da se njima nameće i da se optužuju da su protiv izgradnje mosta. Da. I ja sam čitao neka njihova saopštenja, oni kažu da nisu protiv izgradnje mosta. Mm-hmm. Oni imaju neke druge zamerke, ekološke, ne sviđa im se projekat, tako dalje, tako dalje. Što I da možemo... je to samo početak izgradnje Novog Sada na vodi. E sad, to je tek ono sledeća mm-hmm. etapa. Tako da oni spajaju nekoliko stvari koje nisu direktno povezane s izgradnjom mosta i u tom smislu mislim da se oni nepravedno optužuju da su protiv izgradnje mosta. E sad, što se nas tiče, mi nismo protiv izgradnje mosta. Imamo određene zamerke za proceduru koja je dovela do usvajanja mm-hmm. plana i generalnog urbanističkog plana, ali i plana za sam most. Mi smo smatrali da je krajnje neprihvatljivo da imamo od procedure cirkus, da prilikom javnog uvida na Spensu neko baci suzavac, mm-hmm. da građani koji su stručni, zainteresovani lično i imaju dobre predloge, ne mogu da priđu od tog cirkusa da bilo šta urade. Takođe, zamerka je bila da niko od političkih faktora nije mogao da iznese svoj stav na nekom javnom servisu. Mm-hmm. Nije to vama zamerka, nije mm-hmm. posao vašeg medija da organizuje javnu debatu. Ali javni Mi servis mogli, je morao... Ali su gostovali morao, ljudi i sa jedne i sa druge strane kod vas, i da, govorili ali su... Javni servis je morao da organizuje mm-hmm. debatu između političkih subjekata u gradu po pitanju i GUP-a i po pitanju mosta. Mm-hmm. Da možemo i mi i oni da iznesu svoje argumente javno pred građanima. Mm-hmm. Oni kažu, u redu je, postojala je javna rasprava, postoje javni uvid, na javnom uvidu bačen suzavac, bilo je 5000 primedbi, karikiram, ali one su sve listom odbijene i jednostavno sve je prošlo i ide se dalje. S jedne strane, to izgleda kao blagi oblik naselja i manjine koja baca suzavac, ali i većine koja melje jednostavno, a ne pravi kvalitetnu i pravu javnu raspravu, nego od nje pravi neku fikciju koja zapravo samo treba da ispuni formu kako bi se nastavilo dalje sa radom. Dobro, ali ove slike koje smo imali nedavno sa Šodroša, da li to na neki način neku stvara ružnu sliku o Novom Sadu? Govorimo o ovom sukobu između građana koji protestuje i policije. To je koja loše. Obezbeđuje. Mi smo se oglašavali i mi smo mm-hmm. već kad je bio prvi incident ispred Skupštine grada, ja to moram da spodcrtam, znači mi smo glasali protiv GUP-a. Mm-hmm. Mi smo opozicija i mi smo glasali protiv usvajanja novog generalnog urbanističkog mm-hmm. plana. Mm-hmm. Mi smo imali spisak naših zamerki, osim ovih proceduralnih koje sam malo pre naveo. Naša jedna od najvećih zamerki je bila demografska. Mislimo da su dve projekcije stanovništva koje su unete u taj plan potpuno kontradiktorne i razlikuju se u 90.000 stanovnika koje se projektuju u Novom Sadu. Mm-hmm. I smatramo da je na takav način pokušano da se opravda ovo prekomerno izgrađivanje stambenih kvadrata. Mm-hmm. Mi smo naravno diskutovali i po drugim delovima GUP-a na samoj sednici, mi smo glasali protiv. Odmah smo se izjasnili da smo protiv bilo kakvog oblika naselja. Naselje je totalno neprihvatljivo, ali smatramo da po definiciji vlast ima veću odgovornost. I vlast mm-hmm. je morala da obezbedi ambijent da ne dođe do nasilja. To isto važi sada i za Šodroš. Znači, vlast je ta koja mora da obezbedi da nema nasilja. Takođe, ono što smeta građanima Novog Sada jeste veliki broj ljudi među protestantima koji nisu iz Novog Sada. I to nekako ostavlja gorak utisak. Incidenti postoje očigledno i sa jedne i sa druge strane i ja pozivam i jednu i drugu stranu, naročito vlast, da po svaku cenu izbegne nasilje i incidente. Da, sad ste u jednom momentu spominjali to da se Novi Sad širi, da se podižu nove zgrade. Vi čini mi se da ste u jednoj izjavi rekli da se Novi Sad nalazi u kandžama investitorskog urbanizma. Šta to zapravo znači, šta time hoćete da kažete? Gledajte, lokalna samouprava osim budžeta usvaja veliki broj regulacionih planova i to se smatra za najvažnije stvari koje usvaja lokalna samouprava. Mm-hmm. Dakle, odbornici o te dve teme najviše diskutuju u toku svojih mandata. Na svakoj sednici po nekoliko regulacionih planova, da li su to planovi detaljne regulacije, generalne regulacije, dolaze na dnevni red.
Sad ima neki koji su čisto tehnički, koji su u redu, koji obuhvataju neke stvari koje se prenose iz planova višeg reda i mi jednostavno po takvim planovima ne diskutujemo, odnosno jednostavno njih ostavljamo da prolaze, ali veliki broj planova imaju po nama velike mane. Šta se dešava? Ima ogroman broj planova koji imaju ciljane izmene za veoma male parcele. I to nisu planovi detaljne regulacije, nego generalne regulacije koje se znači sa višeg nivoa spuštaju na nivo jedne parcele po želji investitora. I ja sam to rekao jednom, ispada da je gradski urbanizam kao džuboks. Investitor dođe, ubaci svoju želju i on dobije ono što mu treba. I mi imamo sad lokacije u gradu koje su male parcele, a imaju ogromnu izgrađenost. Imaju 14 spratova, imaju indeks izgrađenosti bezmalo 100%. Tako da dobijamo delove grada koji će trpeti ogroman pritisak na infrastrukturu. Ako budu na tim mestima poslovni objekti, svi automobili koji dolaze vršeće pritisak, svi gosti koji budu dolaze vršeće pritisak, a ako budu stambeni, te porodice moraju negde da dobiju svoje komunalne usluge, moraju negde da se obrazuju u školu, deca da idu u obdanište. I onda jednostavno transformišemo grad na neadekvatan način, da infrastruktura koja već postoji nije u stanju da prihvati te nove izgradnje. A sve zarad toga da se investitorima izađe u susret. E sad, tu definitivno postoji neki spisak. A što to znači da se investitorima izađe u susret? Pa da bi investitor... Šta to konkretno znači? Šta to znači? Da se ne koriste principi lepog planiranja, pa da se ostavi 30-40% zelenila na parceli, da onda parcela koja je mala ne može da podnese 14 spratova, nego da ima 2 ili 3 sprata, da mora da reši parkiranje na svojoj parceli. To je nešto što je normalno. I ono što ja zameram stalno jeste da se uzima izuzetno mala parcela, a ne veći blok. Jer urbanističko planiranje se radi na teritoriji bloka i onda tu mora da postoji ugaoni naglasak sa teritorije gde su više spratnosti, spušta se prema porodičnom stanovanju na nisku spratnost. Tako da mora da se uzme širi kontekst prilikom planiranja da bi se dobio dobar rezultat. Naši prave od toga neki patchwork, neku leopardovu kožu i onda na tim mestima prave ogromne kule koje imaju 100% izgrađenosti i veliku spratnost. I to je loše. I to grozno izgleda. Vi ste dugo poslanik, odbornik, pardon, u Skupštini grada Novog Sada. Sećate se da je bilo pre nekoliko godina reči o tome da se neće dirati podbara. Šta će biti s podbarom? Gledajte, to se sistemski radi. Jesi sećate toga? Sećam se toga. Mnogih se stvari, ja sećam i tome donekle i opterećuju. Aj, neki se sećaju, da. Sećam se i Trščara. Trščaru sam htjela malo pre da spomenem, ali ne imamo toliko vremena jer želim još nešto da vas pitam. Sad najnoviji primjer, to bi možda mogli da... Trščara je završena stvar, ali podbara još može da se spase. Podbara teško da može da se spase. Tamo je već otišlo sve predaleko. Znači gotovo je podbara. Petrovaradin je bio na pretprošloj sednici. Tamo se naglo povećala spratnost duž tih ulaznih pravaca i već se žale i kolega iz vlasti. Odbornik se žalio na nedostatak parking mesta u Petrovaradinu. Ja mu kažem, pa kolega, kako ste onda glasali za plan koji ovoliko podiže spratnost u Petrovaradinu, podiže gustinu stanovanja, a onda sad vam smeta što nema parking mesta. Pa to je integralni problem. Ne možete posmatrati samo s jedne strane. Hoćete višu spratnost zato što ćete povećati cenu svojih parcela, a onda ćete naravno izgubiti parkiranje. Tako da nije trebalo da podržite taj plan ako se već žalite sada na parkiranje. Naravno, bilo je i diskusije na tu temu, ali... Da, ne imamo, nažalost, vremena, zato što hoću da vas pitam još neke stvari. Naravno, ono što je bitno, a nisam vas možda na samom početku pitala, dugo nam niste bili, a dugo ste predsjednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije, međutim, sada je nova Demokratska stranka Srbije. Šta to zapravo znači i šta je to novo i šta mi to možemo od vas da očekujemo? Pa evo, ja sam preuzeo gradski odbor, odnosno postao sam predsednik gradskog odbora pre više od 5 godina.
U tom trenutku bili smo van Skupštine grada, bila je organizacija u veoma lošem stanju. Upornim radom, dobrim promišljenjem, pravljenjem dobrog programa, mi smo već pre prošlih izbora uspeli da dođemo u žižu javnosti sa nekim vrlo važnim temama po nama. Ja sam po jednoj dolazio kod nas. Da, Gromobrani. Da. A onda smo izašli na lokalne izbore i tu smo samostalno uspeli da pređemo cenzus. Dobili smo 4,2% glasova građana Novog Sada. U pojedinim delovima grada kao na Keju dobili smo čak 8,5%, u Petrovaradinu 7%, na Grbavici, Novom Naselju dosta glasova. Uglavnom u urbanijem delu, dok u okolnim delovima grada smo dobili nešto loši rezultate, ali sve u svemu uspeli smo da se vratimo u Skupštinu grada i evo već 2 godine tamo opoziciono delujemo, kritikujemo, predlažemo, učestvujemo u javnom političkom radu. Tako da postoji perspektiva i postoji sad taj neki trend rasta Demokratske stranke Srbije koja je postala nova Demokratska stranka Srbije, pošto otprilike u istom tom trenutku kada sam ja preuzeo gradski odbor u Novom Sadu, gospodin Miloš Jovanović postaje predsednik Demokratske stranke Srbije tada, a sada nove Demokratske stranke Srbije. Mi smo napravili jedan otklon od prethodnog funkcionisanja, napravili smo promenu kadrova, odnosno smenu generacija i sasvim nekako osveženi i inovirani, uspeli sa novim temama i sa jednim ozbiljnim radom i na terenu i u medijima da se vratimo i evo sada i u Republičku skupštinu i već nekoliko puta pretpostavljam da su i građani i Novog Sada i Srbije videli našeg predsednika Miloša Jovanovića kako diskutuju u skupštini i kako se zalaže za naše stavove koji su po nama apsolutno primereni i nadamo se da ćemo dalje rasti jer jednostavno dobro radimo. Možda više o funkcionisanju stranke kada gospodin Jovanović dođe, jer je on nekoliko puta već i gostovao kod nas. Nadam se da će se odazvati kad ga budemo pozvali i da se seća da je ovde uvek bio. Reći ću mu. Da. Bez problema, je li tako, je mogao da gostuje i da iznosi svoje mišljenje. Vreme brzo prolazi. Ono što hoću da vas pitam, vi ste sve vreme onako potencirali problem u saobraćaju. To i jeste veliki problem i vidjet ćemo kako će se to rešiti. Ono što je trenutno problem i što nas muči Novosađane, jeste kako ćemo prezimeti ovu zimu. Da li će biti grejanja? Da li ste vi govorili na sednicama Skupštine o tom problemu? Šta nas čeka? Kako da se organizujemo? Evo, meni je palo na pamet da mi već godinama plaćamo tu neku džočarinu, je li tako? Ovih dana kada nije bilo grejanja, neki su stvarno razmišljali o toj alternativi da krenu da se greju na drva ili ugalj, ali kako kad ti odžaci koje plaćamo ne funkcionišu? Koga sada mi to treba da kritikujemo? Evo, to su dve teme koje su spojene. Pa dve teme, jeste grejanje, ali i odžaci koje ćemo možda morati da koristimo ako ne bude grejanje. Mi smo već i pričali u javnosti po pitanju odžačarine. Mi smo glasali protiv usvajanja tog nameta kada je došlo. Dobro se sećam, da. Taj namet se plaća svaki građanin Novog Sada na osnovu broja kvadrata izgrađenog prostora, plaća 1 dinar i u gradu Novom Sadu i ta sredstva se prebacuju JKP Stanu, koji ima obavezu da održava odžake. Ali mi smo skrenuli pažnju da čak i naši građani u prigradskim mestima ne uspevaju da dođu do odžačara, tih iz JKP stana, a oni koji iz užih gradskih područja pokušavaju da dođu do odžačara, da im očiste zarad neke takve alternative kao što ste spomenuli, oni jednostavno nemaju šanse. Znači, to je jednostavno nemoguća misija da se dođe do odžačara u centralnim gradskim područjima. A onda su prinuđeni da angažuju privatne odžačare i da ih plate od svojih sredstava, a da grad jednostavno uzima cele godine njihova sredstva i ne isporučujem uslugu. Tako da smo mi protiv i skrećemo pažnju i mi ćemo insistirati na tome da se ili isporučuje usluga u punoj meri ili da se prestane sa naplatom. Jer ako građani već plaćaju sami, zašto im onda naplaćujemo? Ili da im se refundira. Ako već plaćaju privatno, onda taj novac da im se refundira od JKP Stan zato što nisu mogli da dođu na red.
kao što sa privatnim lekarima. Što se pak toplane tiče, mi smo bili protiv toga da toplana dobije priznanje gradsko prošle godine. Jeste. I mi smo diskutovali i smatramo da je potpuno besmisleno grad samom sebi dodeljuje gradsku nagradu. Toplana je deo grada, zato što... Oni eto, smo Bože, se može... prošle godine tako sjajno grejali, bez obzira što nije bila ni kriza smatrali smo to besmisleno... energetska, ni rat u Ukrajini, isto nije baš bilo... U nekom simboličnom smislu smo smatrali da je dodeljivanje nagrade nepotrebno. Ove godine se desila jedna mnogo krupnija finansijska stvar u smislu da je 183 miliona dinara profita JKP Toplane ostalo na njihovom računu, nisu prebacili u budžet grada. I oni su naravno preko veća to tražili da im se oprosti, odnosno da im se ta sredstva ne uzmu. I naravno većina je glasala za, a mi smo se ošto suprotstavili. Smatrali smo da je potpuno nepotrebno da njima ta sredstva. Oni su imali izgovor, znate šta, energenti će poskupeti, pa sad ćemo mi onda ta sredstva da iskoristimo, da kupimo. A mi smo imali vrlo valjan argument, u smislu kad bude bilo potrebe, mi ćemo vam iz budžeta pomoći, ali sve dok nije takva situacija, potpuno je nepotrebno da vi dobijate novac unapred. Dok njihov odgovor na kraju nije bio, kao sad će biti jeftiniji, pa ćemo mi sad kupiti, a onda ćemo uštedeti u budućnosti. Tako da ja ću postaviti odborničko pitanje na jednoj od budućih sednica, koliko su kupili gasa za taj novac i koliko smo uštedili i da li smo uopšte kupili gas za taj novac koji je ostao na njihovom računu. I da li ćemo se grejati ove zime, da li imate neke informacije? Pa danas je počela zvanična sezona, radijatori su topli uglavnom u gradu. Malo su topli, malo nisu topli. Imamo sreće da još uvek spoljašnja temperatura nije toliko niska. Jeste, preko dana, ali ujutru i uveču baš nije. Imaju obavezu da nas greju. Ako bude hladno, znači morat će da nas greju. Morat ćete prvo vi da reagujete kao odbornici, ako ne, onda da. Mi reagujemo i kao stranka i kao odbornici. Da, evo još malo pa ćemo uključiti gledaoce, ali pre nego što uključimo gledaoce, ja moram da vas pitam još za jednu spornu stvar u Novom Sadu i vrlo aktuelnu poslednjih nedelja, meseci. Reč o spomeniku na Limanu, kakav je stav nove demokratske stranke Srbije? Mi smo glasali protiv tog spomenika. Kada je došao na dnevni red u Skupštini grada, mi smo glasali protiv. Smatrali smo da je potpuno neprihvatljivo da na spisku koji obuhvata žrtve se zajedno sa žrtvama, nespornim žrtvama, nađu i dželati. I to nesporni dželati koji su učestvovali direktno u velikoj raciji u Novom Sadu, koja je najtragičniji istorijski događaj u Novom Sadu. I za nas je to jednostavno potpuno neprihvatljivo i nije bilo nikakve dileme kako ćemo glasati. Mi smo glasali protiv toga. Ali, šta se dešava dalje? Nastavlja se dalje protesti, svojatanje, svi pokušavaju da politički zloupotrebe to. Ja to ne podržavam. Znači, vidim da pojedine stranke pokušavaju da zloupotrebe taj problem. Ali, suštinski, trebalo bi svi da imamo konsenzus oko toga da nesporni dželati ne mogu da budu na spisku nevinih žrtava i da tu ne bude nikakvog spora. Načelno, mi smo godinama unazad pokušavali da skrenemo pažnju vlasti da ne podižu sporne spomenike. Navodili smo primere spornih spomenika u Novom Sadu. Gospodinu Hadži Bejliju, koji je pisac azerbejdžanske himne. Tadeušu Ševčenku, koji je ukrajinski nacionalista. Sada imamo ovaj spomenik nevinim žrtvama. Znači, to su sve sporni spomenici oko kojih postoje protesti. Jedan deo javnosti se žestoko protivi. Neko tamo organizuje nekakve specijalne mitinge i sve ostalo. Jednostavno, imamo sporne spomenike i nema potrebe da Novi Sad ulazi u izgradnju takvih spomenika. I dobro, šta će biti sa spomenikom? Hoće li ga podići ili neće? Pa ja to ne mogu da znam, to vlast treba da odluči, ali čini se da već jedno duže vreme se odlaže podizanje iz nekakvih tehničkih razloga. Te, ne znam, nije sređen postament, te zelenilo nije uređeno, jednostavno se odlaže. Valjda nikom se to zapravo ni ne radi da tako nešto... Dok se ovaj ne reše ta sporna imena na tom spisku. Pa morao bi taj spisak da se revidira. Pa mislim...
Znači, imamo istoričare dobro u gradu. Ja ne znam zašto i ljude koji su se bavili drugim svjetskim ratom. Vladina komisija koja je napravila prvobitni spisak nije ulazila u to ko su ti ljudi, nego je samo napravila spisak žrtava. A onda je trebalo neko da taj spisak revidira i da se odvoje žrtve od dželata i da se spisak žrtava predstavi kao spisak kome se podiže taj spomenik. I to nije ništa sporno. I mislim da bi se oko toga svi složili, kao sad, na primjer, oko spomenika Nikoli Tesli. Mm-hmm. Svi smo glasali za spomenik Nikoli Tesli na budućem kružnom toku kod fakulteta. Uključimo gledaoce, jer ovaj već je i prošlo vreme. Kada uključujemo gledaoce, poštovani gledaoci, broj telefona 021-522-733. Imate mogućnost, uglavnom su gradske teme, molim vas, ako možete, kad se uključite, postavljate pitanja u vezi sa funkcionisanjem grada Novog Sada, a dok se neko ne uključi, ono što je takođe tema ovih dana, kažu u Beogradu, mislim da i u Novom Sadu, možda se manje govori o tome, imamo već nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, da li se čujem? Čujemo se, izvolite. Zovem iz Beograda. Čujem da su neki protesti u Novom Sadu, da milicija bije ljude. Kažu da je Rambo Amadeus bio tamo na protestu. Šodrosu ili Šordosu, kako se kaže. Mene interesuje da li je stranka gospodina gosta vašeg bila, da li je on bio, da li je Miloš Jovanović bio možda, da pokaže građansku hrabrost, neposlušnost. Vi vjerovatno znate da ogroman deo opoziciono nastrojenih birača i građana Srbije vas doživljava kao prirepak Vučiću. Vi niste nikakva opozicija. Da. Vi se šliktate Vučiću. Dobro. Molim vas da budete fini. Evo, da li ste bili na protestima, da li je gospodin Jovanović bio na protestima? Da. Ali mi smo glasali protiv. To ste i rekli, da. Glasali smo protiv i mi smatramo da je Skupština mesto gde je trebalo da svoj stav izrazimo. Smatramo, evo sad je gospodin rekao da je bio Rambo Amadeus. Ja ne mislim da Rambo Amadeus treba da dolazi na Šodroš, jer Rambo Amadeus verovatno nije čuo za Šodroš pre nego što su ga doveli. Ali dobro, čuo je verovatno za ekologiju i probleme uništavanja prirode. To je sad neka izmaglica, tu su sad neki ekološki problemi, sad neki ljudi se između sebe tuku. Mislim, to je potpuna besmislica. Treba da postoje jasni stavovi sa jedne i s druge strane. Zašto nasilje? Nepotrebno je nasilje. Demonstranti nisu protiv izgradnje mosta, oni su to jasno rekli, ali su protiv, ne znam, traže uvid u projekat, traže... Zato što nije bilo sve transparentno i što ne znamo kako će se sve to završiti i koliko će se... Da. Ali imamo ponovo nekoga na vezi. Nažalost, bilo je razgovora o Šodrošu, verovatno će i biti u ovoj emisiji, ali sada moramo da damo prednost gledaocu. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Ja sam htio da postavim to vašem gospodinu pitanje. Zašto niko ne pokrene pitanje? Novi Sad je drugi grad po veličini u Srbiji, a nema aerodrom koje bi mnogo značio za investitora u pokrajini Vojvodine, što ja znam. Da. Hvala vam. Imate još pitanje? Aerodroma u Vojvodini, Novi Sad nema aerodroma, nije dobro. Imamo mi u Vojvodini aerodrom. Informacija? Da. Čenej se spominjao. Gospodin Stevan Popov je bio uključen pre smrti, dosta je bio zainteresovan i neke stvari su se bile pokrenule u tom pravcu. A što se tiče Skupštine grada, prošle godine je stigao na dnevni red plan detaljne regulacije aerodroma Čenej, a onda je povučen iz procedure. Tako da nemamo informacije šta se desilo, ali je očigledno da nešto o tom planu nije bilo kako treba. A ja čujem da mnogi iz Novog Sada idu do Kruševca, čini mi se, jer Kruševac ili Kraljevo, gde je aerodrom? Kraljevo, Lađevci. Valjda Kraljevo nije Kruševac. I do Niša čak idu. Niš znam da se vidi. Da, eto. Možda smo previše blizu Surčina, tako da. Zapravo, da. Ali to bi trebalo da bude procedura. Znači, kad dođe na Skupštinu grada plan detaljne regulacije za aerodrom, onda ćemo moći da diskutujemo i to bi trebalo vlast da pokrene. Imamo ponovno nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče.
ja nisam opozicionar. Malo glasnije. Nisam opozicionar, ali ovaj gospodin mi se dopada kako objašnjava svoju opoziciju i svoj na... sviđa mi se to njegovo objašnjenje. A drugo, hteo sam da ga pitam, mi imamo termoelektranu toplanu i oni imaju kao nus proizvod paru. Pa, gde se ta para isporučuje? U sistemi, a ako se već isporučuje u sistem, onda bi trebali imati jeftinije grejanje. Hvala lepo. Dobro, da, zanimljivo pitanje, da. Mi smo već tražili nekoliko puta da se snizi grejanje, jer smo imali prethodnih godina dosta blage zime, a cena gasa je padala u tom trenutku i mi smo tražili da se snizi cena grejanja i ona se čak nekoliko puta i snižavala. Jedne godine smo imali i snižavanje za 20% računa u maju kada su bili izuzetno hladni dani, a nije bilo isporučeno grejanje. Što se tiče termoelektrane toplane, ona isporučuje u sistem drugih toplana tu toplu vodu, odnosno paru, a onda se lokalno u tim lokalnim toplanama sever, jug, zapad, istok dogreva do potrebne temperature. Mm-hmm. Tako da se, kad su relativno visoke temperature kao sada, ta toplotna energija iz termoelektrane toplane ne isporučuje, ali čim padnu temperature, ona pomaže celokupni sistem. Zato što jednostavno tu količinu, ona već polu toplu vodu doprema do postojećih toplana i odatle se dogreva i isporučuje se. Tako da uspevamo da zagrejemo ceo veliki grad. Večeras imamo dosta stručnih objašnjenja od našeg gosta. To je bilo pitanje, to nije političko, to je tehničko pitanje. Da, stručno pitanje. Evo, još ovo gledalca možda još jednom da uključimo. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče, samo sam hteo da zamolim za komentar o 30-godišnjoj izgradnji poslovno-stambene zgrade u Pašćevoj 19 sada. Komentar. Dobro. Ja ne znam o čemu se radi. Skadar na Bojani, takozvani u Pašićevoj. U Pašićevoj na sredini postoji jedna lokacija koja je odavno bila predviđena za izgradnju i tu je trebalo kao grad, kao investitor i Zavod za zaštitu spomenika kulture da uđu u izgradnju i da se tu smesti poslovni prostor Zavoda za zaštitu spomenika kulture, ali osim toga trebalo da budu izgrađeni i stanovi koji su bili na prodaju, odnosno građani su uzeli kredite ili dali novac da kupe te stanove u izgradnji. Došlo je do problema tokom izgradnje, investitor je propao i jednostavno građani koji su uplatili novac su ostali bez svojih stanova. I bez novca. A da, i tu postoji velika sudska procedura koja se sprovodila i definitivno grad nije izašao u susret tim građanima. Mi smatramo da je mogao da im pomogne, da oni svoj novac nadoknade, jer definitivno je grad bio taj koji je bio investitor zajedno sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture. Tako da grad bi onda na takav način oslobodio jednu izuzetno atraktivnu parcelu u centru grada i mogao bi da je proda, jer sad jednostavno vidimo da ima puno investitora i mogao bi grad da ima koristi. Ali samo pre toga treba građane koji su oštećeni da obešteti i da onda skine teret sa te parcele. I mi smatramo da bi gradska uprava za investicije i građevinsko zemljište mogla da uđe u taj proces i da to reši i da ti građani koji čekaju, jer to je stari to je stvarno veliki i dugotrajni problem, da bi ti građani mogli da budu obeštećeni i da jednostavno i grad ima koristi, a i da građani budu obeštećeni. Poslednji gledalac, dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče. Izvolite. Ja se izvinjam, u svakom programu koji vi vodite, vi dovodite opoziciju koja je vaša opozicija. To je opozicija DS koja nije ništa uradila u Novom Sadu 16 godina. Kad uđete u Novi Sad danas, to je gradilište veliko. Prvo počeo, imate Frušku goru, prolazni tunel, pa ima most, pa ima ova željka stanica, a ovi
to dolaze, koji nemaju ni jednog dana po preduzećima, oni samo znaju da pričaju priče i misle, to je prošlost, mi narod da. Neće, narod je birao ono što je birao i da, ovi odgovaraju, da. Imaju mandat. Dobro, samo ste malo pogrešili. Ova stranka ima još jedno S. Znači, postoji Demokratska stranka, a postoji i Nova demokratska stranka Srbije. Tako da, ovaj nas večerašnji gost nije iz Demokratske stranke, ali dobro. Ne zameramo vam, imate pravo, međutim, nije tačno da dovodimo samo opoziciju. Gostuju tu i predstavnici pozicije ponekad. Kada se odazovu, kad ih pozovemo, evo, ja sam odmah na samom početku i pozvala novog gradonačelnika i nadam se da će se odazvati. Pri samom kraju emisije, ono što sam vas pitala ili htela da vas pitam, govori se za Beograd da je najzagađeniji grad na svetu, što mi je ovako strašan podatak. Da li imate podatke kakvo je stanje u Novom Sadu, kakva je situacija? Pa nešto bolje nego u Beogradu. I većina zagađenja u Novom Sadu ne potiče lokalno, nego dolazi nam sa strane. Lokalno nastaje samo tokom zime od individualnih ložišta. I mi smo tražili i insistirat ćemo i dalje na tome da se napravi katastar individualnih ložišta, da mi tačno znamo u gradu, u Novom Sadu i okolini ko loži neka neekološka goriva i šta loži. Da bi moglo da se na to utiče ili nekim subvencijama ili da se tim ljudima omogući da pređu na neka ekološka goriva. Tako da zbog toga je tokom zime znatno lošije stanje nego što je leti. Saobraćaj učestvuje sa veoma malim procentom zagađenja. Tako da ako neko kaže, e sad ćemo mi električnim automobilima ili autobusima rešiti problem. To je samo na saobraćajnicama. Ali ukupno u gradu i uopšte u svetu poznato je saobraćaj učestvuje sa ispod 20% zagađenja. Glavni zagađivači su termoelektrane, industrija i individualna ložišta. A mi možemo lokalno najviše da utičemo na individualna ložišta. I mi smo predlagali u onoj kampanji od pre dve godine da se urade subvencije da ljudi prelaze na gas, jer je u tom trenutku gas bio izuzetno jeftin i danas je gas još uvek povoljan, u smislu da bi onda zagađenje bilo znatno manje na teritoriji opštine Novi Sad. Što je bilo sa gramobranom? Jel ste uspeli u svojoj borbi protiv uklanjanja radioaktivnih? Ponosan sam na tu akciju. Većina gromobrana radioaktivnih sa teritorije Novog Sada je uklonjena. Naravno, nama niko nije se zahvalio i nije ni to problem nikakav. Gradska vlast tu zaslugu pripisuje sebi. Mi smo, vi znate, dve godine smo pokušavali. Znamo, na kraju je to završeno. Ostalo je još nekoliko komada koji su na vrlo nezgodnim pozicijama. Mi skrećemo pažnju, ali sad više taj problem nije onako veliki kao što je bio. I mislim da je to odlično kad se pojavi tako neka dobra ideja od strane opozicije, da vlast koja ima po definiciji instrumente i poluge, da to iskoristi i da to sprovede. Građani Novog Sada imaju koristi od toga. Da. Evo, moramo da završimo. Došli smo do samog kraja. Mislim da smo uspeli dosta toga da kažemo i da prenesemo stavove Nove demokratske stranke Srbije. Da ne bude zabune. Vidjet ćemo kako će sada funkcionisati grad u narednom periodu. Da li će i vama trebati da se malo sad priviknete na tu ipak jednu promenu veliku posle 10 godina. Otišao je jedan gradonačelnik na koga smo navikli i sad moramo da se naviknemo na ovog novog. Da. Pa ja se nadam da ćemo vrlo brzo uskočiti ponovo u te opozicione čizme, jer jednostavno ja ne vidim nikakve suštinske promene da bi mogle da dođu. Naravno, ja kažem uvijek gradonačelnik da je neki lični pečat. Ipak mnogo zavisi od čoveka koji jeste na čelu grada. Mi načelno nastavljamo s našim opozicionim radom, sa kritikom, sa predlaganjima, sa skretanjem pažnje na određene teme i mi ćemo taj posao, ceo mandat odraditi kako treba. A televizija Kanal 9 je tu da sve to prati i da naravno ugosti i predstavnike i opozicije, kako je poslednji gledalac rekao, ali i pozicije. Hvala još jednom, moramo da završimo. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas gledali i hvala vam što učestvujete u ovim razgovorima. To je praksa ove televizije otkad postoji, od 1999. godine.
Ja ću se ove nedelje družiti sa vama i u četvrtak. U četvrtak ćemo govoriti o problemima u zdravstvu i o promenama. Evo, dobili smo novu ministarku zdravlja, pa nešto više o tome u četvrtak. Laku noć!